Nešto se upecalo, vidimo šta je. Ovo radi se, mislim. I ovo ljudi. Ovako, ok. A voda neće puno odloš na ovdje. Ali ima ovdje masa. Мало стоял. Onda se nove štapu. Ajde. Možda se vrat moment. Вот. Можно следующий бацет на зажовите и хватит. Он тут и кота требует.
kvadratice ko lud. Arkala. Jel igraš tenis? Tenis? Ebem ti, ne možeš svojim, nema šanse da svojim ugojim. Pustilo. A imao sam ribu.